mi smo odlučili da taj naš gost večeras bude književnica, čija su dela dosta čitana, zahvaljujući njenom književnom talentu, zahvaljujući univerzalnim i originalnim temama, zahvaljujući dobroj psihološkoj karakterizaciji likova, mi možemo kroz sva njena dela da se prepoznamo, verujem da svako od nas može. To je književnica koja nastupa dosta nenametljivo, suptilno, književnica koja nastupa bez neke agresivne, da kažem, promocije. U pitanju je Vanja, najpoznatiji, najpopularniji roman za koji je dobila i nagradu Žensko pero 2000. godine, Jeste spletkarenje sa sopstvenom dušom. Nakon toga objavljaju romane Kao da se ništa nije dogodilo 2003. godine, zatim Idi vreme 2006. 2008. godine Dovoljan razlog i 2013. godine Zvuci iz podmornice. Ono što je karakteristično za nju jeste da Marija nema oslonac ni jednoj izdavačkoj kući i da svoja dela sama izdaje. I opet sam rekla da kad se spremala za ovo knjižno veče, zaista nisam našla mnogo podataka o vama, možda dva intervjua, možda neki video zapis sa poslednjeg gostovanja u Negotinu i to je to. Zbog čega vas na taj način nema na knjižnoj sceni, odnosno fizički, i koliko je teško da vi sami nazirate izdavanje knjiga? Pa, znam šta, ja stvarno smatram, prvo ja sam u prirodi osoba koja uopšte ne volim da se eksponiram, meni svaka vrsta bilo kakve masovnosti jako smeta, pa ćemo kasnije da dođemo, na primjer, i na tu temu, nadam se, na primjer, to kao ja o vaše su knjige na bestseller listama, mislim, meni bestseller listi i uopšte masovnost po pitanju ukusa ili to, moj ukus je uvijek bio protiv struje, ne oslanjam se na to, ne znam što uopšte bestseller liste znače, znači, eto to što je ime kaže, najviše kupovana knjiga, pa se onda tu nađe Nobelovac, a odmah ispod toga kuvar. Mislim, samim tim, meni je to totalno jedna šizofrena situacija, ukoliko se ne napravi neka kategorizacija, da se zaista uzmu obzir neki romani, pa poezija, poezija i romani se ne čitaju jednako. Znači, da to stvarno ima neku kategorizaciju, neki kriterijum, nego je to tako, mislim, sad se to prevo pa neki udžbenik, priručnik za decu i tako dalje. Znači, kao što ne volim tu neku masovnost, pa onda zaista sad se objavila ta knjiga, ona je na svim top listama, da se mora pročitati, mislim, meni je to stvarno sačuvaj Bože. Tako isto ne volim kao osoba nikakvu vrstu eksponiranja, nikakvu vrstu javnosti, medije i tako dalje, izvinjavam se prisutnima, ne u smislu da imam nešto lično protiv njih, nego mog eksponiranja u njima, jer mislim da smo svi svedoci, da ne treba ja sad vama da pričam kao da vi ne živite u Srbiji, koliko se ljudi ovde upinju da dođu na te iste medije i koliko to bez ikakvog kriterijuma i bez ikakvog povoda da se tako prave neke, baš u domenu kulture, neke po meni neukusne stvari, proslavlja se, ne znam, otvaranje galerije, evo da se ne držim samo književnosti ili novi roman, to vrte neki prasići, jagnjići, mislim, otvaraju se šatre, svira muziku, mislim, meni je to potpuno u redu svakom kome je lepo, okej, ja prosto u tome ne učestvujem i tome ne prisustujem, a još manje i još dalje od mene pomisao da bi tako nešto neko biti vam poželao. Književno polje koje je došlo dosta kasno, prvu knjigu sam objavila kad sam imala 40 godina, je već drugi roman kad je objavljen Kao da se ništa nije dogodilo, 2003. godine došlo je do, po mene i po mom mišljenju, drastične promene političke.